Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Čuj, dobro, promaćam. Auto zajeko veliko hangar, hoće sad čepiti. Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas vam snimam moj prvi put tag, odnosno odgovorit ću vam neka pitanja vezano za moj prvi put kada sam ih uradila u životu. Kako sam ovo rekla, svaka mi čast. Ali nema veze, da ne bi previše dužila, već znam da ću se raspričati za ovo, tako da, da ne dužim previše, krećemo na video odmah. Prvo pitanje jeste kada si se prvi put našminkala. Ja sam se prvi put našminkala negde možda u 8. razredu i to nije bilo sad nešto, ne znam, nekako jaka šminka. To su obične neke stvari, maskarica, sjaj za usne i tako dalje. Ja sam do sredine 7. razreda živela sa tatom i on nije odobravao šminkanje u tim godinama. Smatrao je da je to sasvim neprikladno za devojčice, da sam ja još mlada, ne treba da uništavam svoju kožu i tako dalje, što apsolutno podržavam. I jednom se desilo da sam baš u 7. razredu išli smo u zimski bioskop. To je ono što je bilo na zimskom letnjem raspustu. I drugarica moja je stavila maskaru i stavila je sjaj za usne. I ja sam nju pitala, jel smijem ja da stavim, misle da mi pozajmiš ti, pošto ja to ništa nisam imala. Živjela sam s tatom, nije mi mamina šminka bila tu. I ona meni kaže naravno, i da ona meni da je stavi malo maskarice i malo sjaj. Mislim, znači, to se bukvalno jedva vidjela uopšte. I ja sad kažem, idemo mi sad, ja zaključavam vrata. Sam da mi reko tata ne dođe, da mi ne vidi šta sam stavila, inače mi neće dati da idemo ovako. I ja zaključavam vrata, kada je tate parkira kola, u istom momentu kaže meni tata, gdje ćeš tekice? Ja reko, evo me taj, idemo u bioskop. Sve gledam nešto u zemlju, sam da ne bi skontao. Kaže meni, šta ti to na očima i na ustima? Ja reko, ma stavila, reko, malo taj ove maskare i malo sjaje na usta. Kaže on meni, ajde gore da skineš to pre nego što kreneš. Ja kažem, ma molim te. A meni kaže, Teodora, tako nećeš ići, ili ćeš otići da skineš to ili nećeš ići. I ja naravno plač, odem gore, skinem. Tako da on mi nikad nije onako odobravao šminku jer smatrao da je previše rano za to. Tako da počela sam da se šminkam negdje tek u 8. razredu i to i za maturu. Bukvalno sam možda imala samo malo pudera i maskare i to je to. Zaista nisam se nešto mnogo šminkala. Možda tek negdje tamo od srednje škole sam počela malo više. Sljedeće pitanje jeste koji je bio tvoj prvi posao. Moj prvi posao je bio u Tom Tayloru. Zaposlila sam se u Subotici kad smo živjeli, kad sam završila srednju školu. To mi je onako, baš sam željela da dobijem taj posao. Kad sam ga vidjela u oglasima, prvenstveno sam željela posao, sam željela da imam ispunjeno vrijeme. Ja zaista ne volim da sedim kući i da nemam nikakve obaveze. I baš mi je onako bilo nezgodno, tako da sam željela da nađem neki svoj posao i da mogu sve sebi da kupim što ja poželim. Koliko god aca zarađivao i nije problem da je kupim bilo šta, ali nekako moj dinar je moj dinar i nema ništa slađe od toga. I ja sam željela da zaradim to i da mogu sebi da kupim, iako sam najmanje sebi kupovala kad dobijem platu, ali nema veze, ja iskreno više volim da kupim drugima i da druge usrećim nek da sebi kupim. Baš mi je onako bilo drago i željela sam da radim i da ja nečemu doprinosim i da kažem evo u kuću sam ja uložila 10.000 dinara i tako neke stvari. I baš mi je onako bilo drago da počnem da radim i dobila sam taj posao i počela sam da radim u Tom Tayloru, tamo sam radila avgust, septembar, oktobar, novembar. Tamo sam radila oko 4-5 mjeseci, tako nešto. I onda sam posle dala otkaz pošto smo išli na odmor i zatim smo se selili u Novi Sad, tako da nisam mogla više da radim. Ali ovim putem puno pozdravljam moje koleginice tamo koje su predobre. Radili smo zajedno u tržnom centru u Šopi u Subotici i baš mi je onako bilo lepo sa njima, zaista. Oni nisu uopšte kolege, oni su jedna onako mala porodica tamo i zaista mi je prelepo bilo sa njima i hvala im puno na svemu što su me naučile i koliko su mi pomogle i kad sam pravila manjkove i kad sam grešila, stvarno su mi mnogo pomagale, tako da ovim putem im se zahvaljujem puno i puno ih pozdravljam. Sljedeće pitanje jeste tvoj prvi poljubac. Moj prvi poljubac, moj najveći strah u životu. Znači, ja sam se prvog poljubca plašila i bežala sam od njega kao đavo od krsta, bukvalno. Ja sam sa svojim tim prvim dečkom raskinula prvi put zato što sam se plašila da se poljubimo i rekla sam u 8. razredu da meni mama ne da da imam dečka. Tako da, raskinula sam s njim zbog toga zato što sam rekla da mama ne da da imam dečka, a u stvari nisam smjela da se poljubim. I onda sam tu traumu imala i razmišljala sam, bože, ajde Teodora, svi živi mogu da se poljube, samo ti ne smeš. I onda sam tako posle par mjeseci smo se pomirili i poljubila sam se i desio se taj prvi poljubac. Tako da, ja se onako, baš sam se plašila prvog poljubca i baš mi je onako bilo nezgodno i
baš mi onako bio neki strah, ali to sam sad savladala. Sljedeće pitanje jeste gdje je bio tvoj prvi sleepover. Ja sam kao klinka imala svoju najbolju prijateljicu iz detinjstva i mi smo živjele zajedno u istoj ulici. Čak smo živjele u zgradi, pošto naša zgrada nije išla onako uspravno, nego je išla vodoravno, znači u duž, i tu su bili onako stanovi se popakovani i moja dnevna soba bukvalno je bila pored njene sobice u kojoj je ona spavala, i onda smo nas dve bukvalno kroz zid pričala, ovako lupala jedna drugu i dogovarale se, i bukvalno sam cijelo svoje detinjstvo provela kod nje kući i baš mi je onako bila baš mi je to onako prelepo uspomena na detinjstvo, nismo se odvajale, bukvalno njena kuća bila moja kao i moja njena, tako da nam je baš onako bilo lepo i ovim putem je puno pozdravljam. Sljedeće pitanje jeste first broken bone, gledaj, mene zapisala sam na engleskom. Sljedeće pitanje jeste prva polomljena kost. Ja, hvala Bogu, nikad ništa nisam polomila, ali mi se desilo jednom da zamalo polomim nešto. Igrali smo žmurke kod nas u ulici i pošto je naša ulica onako puna breza, i te breze su onako visoke, ali su grane dosta onako niske, pa možete da se popnete na njih. I ja sam htjela naravno da se popne na drvo, i to na vrh gore. I imala sam one papuče, ostavit ću vam ovdje sliku, ne mogu sad sjetiti kako se zove, flip flops, nisam ni sigurna. I one gumenjarke onako one. I u njima sam se popela na drvo gore. Međutim, kad je trebalo da siđem dole, da se zaplinem, pošto sam vidjela da je ovaj već onako otišao malo dalje, ja opiknem i noga i iskliznem i ja padnem i bukvalno sam pala ovdje pozadnje na trtičnu ovu kost. I to sam pala direktno, tako dum, znači dole. Nije ni bitno, bila je onako da sam baš onako to ugruvala dobro, ali sve u svemu pošlo je i hvala Bogu, ne da je Bože, više nikad nisam nosila ni te papuče, nisam se pentrala na drvo. Sljedeće jeste, koji je bio tvoj prvi koncert na koji si otišla? Moj prvi koncert na koji sam otišla jeste bio koncert Cecin na Ušću. Imam stariju sestru koja me, kad sam bila mlađa, svuda, ali bukvalno svuda vodala sa sobom, i ja sam htjela da budem u svakoj čorbi mi rođe, i svuda sam se trpala s njom i sa njenim drugaricama. Ona je starija od mene 7 godina i išla je na taj koncert, ja sam je molila da idem sa njom, i ona me povela sa sobom, i toliko sam bila opčinjena time da sam narednih 6 mjeseci pričala samo o tome kako sam bila na Cecinom koncertu i kako je to wow i prelepo. Tako da, eto, ali to je bio prvi koncert na koji sam otišla. Prvi film koji se sećaš da si pogledala. Za mene najljepši film svih vremena jeste Pijanista. Ja sam taj film gledala sa svojom mamom jedno 10 puta i sjećam se da sam to gledala dok sam bila mlađa, pošto je to ono poprilično stariji film. Film je zaista prelep, bukvalno ne zna se da li mi je lepši on ili Titanic, ali ovaj mi je onako možda čak još i emotivniji od Titanica, baš mi je onako lep, tako da ako niste pogledali film Pijanistu, pogledajte ga obavezno. Meni je on prelep, i baš mi onako, toga se sjećam da sam gledala kad sam onako bila malo mlađa, ovo ostalo pre, zaista se ničega ne sjećam više, tako da eto, taj film neka bude da sam pogledala. Koji je prvi sport kojim si se bavila? E sad, prvo ono na što sam išla kao sport jeste bio ples, sad ne znam da se to računa kao sport, mada mislim po meni to i jeste sport. Išla sam na ples u grupu Tricky Fix. I oni su imali plesnu školu svoju u Šapcu, ja sam išla na ples kod njih i baš mi je onako bilo super i lepo mi je to išlo i sve to, ali kod njih sam išla možda nekih godinu dana i onda sam prestala da idem zato što su podigli te neke članarine i tako, bilo je baš mnogo, tako da roditelji nisu mi plaćali tamo, i onda sam krenula na atletiku i na atletiku sam išla isto možda jedno 2-3 godine, pa sam posle prestala, tako da eto, ne znam sad šta je po vama više sport, eto, ta dva sam navela, pa neka bude to. Prva stvar koju uradiš kad dođeš kući. Prva stvar koju uradim kad dođem kući jeste da se izujem, da skinem sa sebe ako imam jaknu, duksericu ili ne znam ja šta, i da se bacim na krevet i da uzmem telefon u ruke. Ili ako mi je prazan telefon, da trčim gore na sprat, da ga uključim na punjač, onda se bacim na krevet i tako sigurno ležim jedno 20 minuta i čačkam tako po Instagramu, odgovaram na poruke, na WhatsAppu, na Viberu i tako nešto, zato što ovdje još uvijek nisam nabavila francusku karticu, i onda non stop kad god dođem kući meni stignu neke poruke i tako nešto, tako da ja odgovaram na to. Zatim ima pitanje, prva poznata ličnost koja ti je bila simpatija. Znam da sigurno nisam jedina.
Moja prva simpatija je bio Justin Bieber u nekom četvrtom, petom razredu osnovne škole. Možda je bio čak peti, šesti. Nisam sigurna. Ali ja sam bila luda za Justinom Bieberom. Znači, ja sam zamišljala da ona meni peva baby, baby, baby. To se slušalo po ceo dan samo njegove pesme. Znači, ja vama ne mogu da objasnim koliko sam ja bila zaluđena njim. Baš sam onako ga volela i volela sam njegovu muziku i sve tako. I baš sam onako bila zaluđena njim kad sam bila klinka. Sećaš li se svoje prve učiteljice? Ja se svoje prve učiteljice sećam, ali nažalost ona se mene ne seća. Kad god dođem u školu ili kad svratim ih ili kad je vidim slučajno u prolazi, ja kažem dobar dan, ovo ona, ona me gleda dobar dan i nema vlage veze ošto zašto sam joj prišla. I onda ja kad njoj priđem tako i kažem joj, rekao, jel me se sećate, ja sam baš rekao prva generacija Teodora, ne znam da li se sećate, aha, sećam se, kako si, a u stvari u sebi 100% se ne seća i nema blage veze. Ali nema veze, baš mi drago, onako kad je vidim sa nekom novom decom i uvek se sjetim tako te moje škole i toga što smo sve onako preživjeli tamo od prvog do četvrtog razreda, baš mi onako bude puno srce i ovim putem vjerovatno me se ne sjeća, ali ja je puno pozdravljam. I posljednje pitanje jeste tvoj prvi piercing. Ja piercing sam imala, znači probušeno ovako obično uši kad sam bila mala. Međutim, ja sam također imala probušeno i hrskavicu ovdje gore, koja mi 5-6 mjeseci nije zarastala i toliko me uvo ovo bolelo, nisam mogla da taknem ovo gore, tako da ja posle 6 mjeseci iznerviram i izvadim je. Ali, nešto što sam također radila u 7. razredu. Odem ja, jedan dan imala sam neko kao svoju ušteđevinu i odem ja do grada sa drugaricom. Ona je baš tad bila probušila ovu drugu. Obično ovdje samo stavila miđušicu, ja reku, vidi me to kod nje, ja reku, ja što bi ja voljela. I ja njoj kažem, koliko bi ja voljela da ja isto probušim. I ona meni kaže, ajde ti sa mnom ako hoćeš da probušiš. Ja kažem, ajde, hoću. A u sebi u podsvesti razmišljam, ja reku, što će mi tata reći kad bude video. Međutim, moj tata je strašan lik, znači on je iza zajebanci, iza sve to. Međutim, smatrao je da kad si 7. razred, osnovne škole, neće možeš da se šminkaš, da je rano za to, da uništavaš svoje lice i tako neke stvari. I ako sam žela da probušim, ja znam da sam ga pitala, ne bi nikakav problem bio. I ja odem, lepo probušim, dođem kući, vidim nema tate, a reko šta ću sada radim. Ja reko, ajde ga nazovem, možda će biti onako blaži kad mu kažem preko telefona, možda neće to onako pogrešno shvatiti. Ja zovem njega i kažem tata, a ovako sve kaže tata, ćao tata, znači kao sva sam onako fina. Kažem ćao tata, reko šta radiš, samo da ti javim jednu stvar, probušila sam i drugo na uvetu. A meni kaže po koga si pitala, ja kažem pa nikoga, ali znaš ima i ova moja drugarica, ja meni spusti slušalicu. Mi je trebao da bude rođendan posle toga. Ja sam se samo plašila da moja žurka ne propadne zato što je on bio ljut na mene. I ja ja sam čak jedan dan došla i pitala sam ga tata, da li ćeš ti meni oprostiti ako ja sad uzmem ovu minđušu, izvadim i bacim joj u WC šolju i pustim vodu. Onda je znači više neću imati, da zaboravimo da sam ikad probušila. I on je počeo da se smeje, rekao mi je, ajde kao, baci je. I ja lepo uzmem i sad stvarno i pustim joj u WC šolju, tako da sad to više ni nijem, to je zarasla od kad ikad. Ali eto, to mi je onako bila zanimljiva neka priča vezana za moj piercing. To je to, ljudi, što se tiče pitanja. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Zanemarimo ovaj moj make-up sa očima. Ne znam što sam uradila, ali bukvalno su mi oči došle kod kineskinje, ali nije ni bitno. Htjela sam da vas puno pozdravim, da vam se zahvalim što ste gledali ovaj video i ljubim vas puno. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte. Vidimo se u nekom od sljedećih videa. Ćao, ljudi!